Na današnji dan 2019. godine položen je temeljac za fabriku Linglong u Zrenjaninu. Ona do danas još uvek nije počela da radi. Pre neki dan predstavnici fabrike bili su kod predsednika Vučića i obećano je da će fabrika ovog proleća početi da radi. Inače, država je bukvalno poklonila 97 hektara najplodnijeg zemljišta za izgradnju ove fabrike, subvencionisala je sa nekih 74 miliona evra. Sama fabrika nikada nije dobila studiju izvodljivosti sveobuhvatno, nego je rađeno po sistemu seckanja salame, odnosno jedan po jedan deo je rađen studiju izvodljivosti, jedino tako je ova fabrika mogla da dobije dozvolu za rad. Inače, da se prisetimo, prošle godine smo imali informacije i u medijima da su radnici iz Vijetnama koji su radili ovde apsolutno bili tretirani van svih naših zakona o radu, što je naravno treba izuzetno zakonski kazniti. S druge strane, jesenas je bio i štrajk radnika jedne firme iz Svilajnca kojoj nisu isplaćena potraživanja, tako da su veoma sumnjivi razlozi zašto ova fabrika nije otvorena. Inače, treba da znamo da će ova fabrika proizvoditi 35.000 guma dnevno. Onda zamislite koliko će tu kamiona izlaziti i koliko će uopšte ova zagađivačka industrija kojoj se vlast Srbije okrenula činiti štetu. S jedne strane ćemo imati korist u nekim parama, radit će neka industrija, s druge strane koliko će naroda oboljevati. I s treće strane da razmislimo i o ovome zašto se plodno zemljište Vojvodine ne koristi na adekvatan način na proizvodnju zdrave ekološke hrane koja je veoma tražena u Evropi, zašto se država nije subvencionisala male poljoprivrednike i poljoprivredna gazdinstva, nego ulažemo u ovakvu prljave tehnologije. I na kraju treba da znamo da Zrenjanin, grad Zrenjanin, spada među najzagađenije gradove u Srbiji, da 15 godina čeka pijaću vodu, ali eto zato mi ćemo imati jedan Linglong. Samo 2 kilometra odavde nalazi se Carska bara, stanište, prirodno stanište koje je ptica, velikog broja ptica koje su pod zaštitom. Kako će to sve izgledati? Znači, ovo je jedna katastrofalna politika koju vodi ova vlast, koja samo ulaže u strance, pa smo eto došli i dotle da smo pre neki dan mogli da vidimo da poljoprivrednici, koji proizvođači mleka iz očaja prosipaju